Sutrašnji naš protivnik Dugočica u Leskovcu pokazala se kao dosta nezgodan domaćin za sve ekipe koje su gostovale tamo, jer su oni od početka sezone bez poraza na svom terenu. Utakmice su sa malim brojem golova i tako da ja u nekim svojim predviđenjima očekujem takođe dosta izjednačenu utakmicu, tvrdu, i kao što se već pokazalo na nekim utakmicama, ko bolje otvori utakmicu, ko iskoristi tu neku najmanju grešku protivnika i dođe do neke prednosti, verovatno mu je lakše u samom toku utakmice i da kažem, da pretpostavim da će doći do povoljnog rezultata. Mi se spremamo koji za svaku utakmicu. Poslednje dve utakmice smo izgubili, međutim, igra je, da kažem, onako sa nekim oscilacijama, ali dalje, mislim, ne postoji ekipa koja nas je nadigrala i dalje smo mi ti na utakmicama našim koji se pitamo uglavnom za veći deo stvari koje se dešavaju na terenu i dobro kontrolišemo stvari, ali ne smemo da dozvolimo da tu pojedinu grešku koju napravimo da nas uvede u neki negativan tok. Tako da očekujem sigurno tešku utakmicu za nas, ali mislim da smo kadri da u najmanju ruku izađemo neporaženi iz te utakmice. Mančić, Božidar i Petrović Stahinja imaju parne kartone i oni nemaju pravo nastupa. Đurđevski Marko takođe ima neku povredu od pre neki dan, po znakom pitanja je, i postoji još, imamo, kao da nas je nešto poteralo, imamo još nekih manjih kadrovskih problema, ali opet kažem, verujem da su igrači koji budu sutra izašli na teren spremni za sutrašnju utakmicu.